Ono što je naravno sve naše sugrađane i tekako zabrinulo u kineskom tržnom centru koji se nalazi u bloku 70 na Novom Beogradu, ponovo je bio izbio požar. Mi smo pratili naravno u live-u šta se sve događa, kakva je situacija. Ogroman broj vatrogasaca je pokušavao da obuzda vatru. U svakom momentu su stizale i dodatne nove ekipe. Prvi put je, ako se ne varam, i taj požar gašen uz pomoć helikoptera. Naš gost ovoga jutra je načelnik sektora za vanredne situacije, gospodin Luka Čaušić. Dobro jutro, dobrodošli. Luka, ovo nije prvi put da se... Evo, 2019. Taj ranije je bio požar u kineskom centru u bloku 70. Onda je došla Čigota, onda Enijum, počeli su požari. Onda ljudi su i uplašili, ko zna da li to... jer hoće da se raščisti lokacija za neku izgradnju. To je prva bila, naravno, pomisao. Prave čitave emisije o tome. Međutim, prvo vidimo šta je stvarno ono što... Paranoja je opštav, strah ljudi. S druge strane, postoji nebriga, nikad ne znaju gde će šta buknuti. Našto sad kad se greju na struju? Ono što mi moramo da porazgovaramo jeste o tome kako da mi kao pojedinci možemo sprečiti upravo ovakve događaje i u svojim domovima i šta su to uzročnici najčešće da mogu da se dese zaista ovako veliki požari. Da, pa upravo ste, podizanje svesti naših građana jeste najbolji recept za izbjegavanje požara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova na desetine gostovanja medijskih smo imali od početka ove grejne sezone kada je upravo izražen veći broj požara na građevinskim objektima. I naravno, prateći statistiku... To su i razne peći, I peći, i preopterećeni elektrosistemi, i neočišćeni dimnjaci. Ko zna otkad instalacija? Tako je, neočišćeni dimnjaci, nekvalitetni kablovi, grejalice na struju koje su primaknute gorivim materijama, nekim kao što su zavese, pa stavimo onda veš da se suši, pa se to zapali. Da ne kažem punjači od laptopova i od mobilne telefonije. Dakle, sve to bukvalno može da predstavi osnov za razvijanje požara i ono što mi pokušamo da skrenemo pažnju našim građanima. Požari nisu nešto što se dešava nekom tamo u drugom gradu, nekim drugim ljudima. Požari tekako može da se desi i u našoj zgradi i u našem stanu i zato je neophodna prosto povećana svest da to može da bude jako opasno, da dovede do velike materijalne štete, a na kraju kraja, naravno, nažalost, i do gubitka ljudskog života. Kada je u pitanju požar u takozvanom kineskom tržnom centru, da, mi smo imali i 2021. veliki požar u njemu pre nešto više od 2 godine i ja samo mogu da odam priznanje svim vatrogascima, spasiocima. Je to sličan požar i ove? Jeste, ali znate šta, ako uporedimo, mi smo, kao što ste rekli, prvi put sada koristili helikoptere za gašenje požara, uključujući ovaj novi kamo koji je naša zemlja nabavila i zaista fantastičan posao odradili helikopteri i naši piloti. Mi smo svega za 2 sata i možda 20-30 minuta taj požar potpuno stavili pod kontrolu, a lokalizovali ga za 3 sata. Ranije je stihija trajala. A ranije je trajala stihija. Ja sam bio i tada na licu mesta preko 8 sati. Naravno, suština helikoptera jeste da spusti temperaturu da naši ljudi onda unutrašnje nalo mogu uopšte da priđu. To je ogromna količina temperature i zaista jedna sjajna akcija za vrlo kratko vreme. Ako vam kažem da je od 180 spaseno 141 objekat, koliko god ono je izgledalo stravično, naravno ja sam bio na licu mesta, to je zaista sjajan uspeh uz glavnu činjenicu da nije bilo stradalih ni povređenih. Da li ima nekih indicija da je podmetnut požar, da neko je baci oko na tu lokaciju. Davno se govori da će neko gradi solitere. A dobro, znate kako mi volimo te teorije. Niko ne veruje da je to nebrigom došlo do požara. Upravo tako, ali da vam kažem, dok ne bude gotov uviđaj koji rade ekipe Ministarstva unutrašnjih poslova... Evo, za ona iz 21. 19. je podmetnut ili nije? Prošlo je toliko vreme. Nije. Nije, ali kažem opet, nas je sektor za vanredne situacije uzrok manje više, to zna se ko određuje i kako ide dalje istraga i to. Meni je bitno, najbitnije nam je da ljude spasimo i da niko ne strada. To je suština onog što radimo mi u sektoru za vanredne situacije. Spekulacija je raznih, znate, ja čujem prosto nešto što ne možete ni teoretski da uzmete
ni teoretski da uzmete u obzir, ali kažem vam, sačekat ćemo i svakako će javnost biti obaveštena kada kolege iz nadležne linije Ministarstva unutrašnjih poslova obave uviđaj. A evo videli smo u Čigota rehabilitacioni centar, izgoreo je krov. E sad, šta kažu? Jeste, čitavu noć su se naši vatrogasci spasioci borili sa tim požarom, ali ono što je sjajna stvar i što je upravo suština, požar ne možete da izbjegnete, niti apsolutna bezbednost od požara postoji. I to će vam reći svaki laik koji se bavi ovom tematikom. Ali je bitno kada se desi da uslovi budu takvi da niko ne strada pod broj jedan, da se on što pre ugasi. Evo, svi su evakuisani pacijenti. I zaista svaka čast i osoblju i našim vatrogascima. Ispovesti pacijenata iz Čigote koja je zapravo uništena u požaru. Oni su rekli, lekari i sestre su naši heroji, spasili su nas da ne izgorimo. To je dobra reakcija u najtežim trenucima kada treba razumno i logično nekako reagovati. Zaposleni su iznosili nepokretne decu, sve vreme su bili pribrani, kažu evakuisani ljudi iz Instituta za bolesti štitne žlezde na Zlatiboru, koji je pre dva dana uništen u vatrenoj stihiji. Kaže, prvo su spustili decu sa četvrtog sprata, potom nas sa trećeg, gde su bili uglavnom stariji polupokretni ljudi. Mnoge pacijente su peške ni stepenice izneli do prizemlja. Dakle, to su one situacije o kojima vi sada govorite kada mi obaveštavamo našu javnost, ne samo o tome šta radi sektor za vanredne situacije, nego kako i mi treba se ponašamo u datim trenucima, jer tu je spašavanje života, tu je vreme. U zaštiti od požara i zaposleni ovakvim institucijama moraju da prođu obuku i ta bolnica mora da ispunja određene uslove. Hajde, kod nas je protiv požarna zaštita. Tu u svakoj firmi postoji kao obaveze. Tako je, imate... I imaju ovi aparati kao što evo i ovde kod nas u studiju za gašenje. U roku 30 dana od zaposlenja da znaju da koriste protipožarni aparat. Zaista su zaposleni odradili svoj posao i upravo je to ono što je suština. Dakle, kada se desi, a desit će se. Dakle, da su uslovi takvi, da zaposleni znaju šta rade, u ovakvim institucijama pričam, i da je infrastrukturno, odnosno inženjerski objekat napravljen takav da je na najmanju moguću meru sveden rizik da se izgubi ljudski život i naravno da se omogući što brže gašenje požara i sprečavanje veće materijalne štete. I bezbedna evakuacija između ostalog. To je što se tiče objekata, ustanova i naravno desetine drugih kategorija objekata koji su u inspekcijskom nadzoru inspekcije za preventivnu zaštitu, ali ono što jedino možemo da sprečimo uticajem na svijest naših građana, to su požari u stambenim objektima. Mi ne možemo da znamo kako neko koristi plinske boce, mi ne možemo da znamo da li neko upali sveću. A evo, imali smo jutros dva požara, naravno bez, odnosno srećom, bez žrtava, naravno munjevita reakcija opet pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, ali i ovakve emisije su korisne da se izvrše apeli na naše građane. Nemojte da preopterećujete instalacije, nemojte da ostavljate tkanine garderobu preko kvarsnih peći. Nemojte da ostavljate gorive materije blizu šporeta. Nemojte da ostavljate malu decu bez nadzora tamo gde može. To su sve rizici. A niko ne zna kad će kursus, kad će neispravna instalacija da dovede do požara. To je nekako i najosjetljivija tema, da zaista možda bude poseban apel da bez obzira koliko nam se čini da je hladno, ali da ne ostavljamo decu samu u prostorijama sa upaljenom bilo kakvom grejnim telom. Dakle, mnogo veće su verovatnoće da neće biti toliko hladno nego da ne dođe do ovakvih. Nažalost, imali smo izgubljen život upravo jednog malog deteta koje majka nije uspela da spasi, jer dok je drugo spašavala, upravo iz razloga što je spremala hranu u drugoj prostoriji dok je u toj prostoriji beba spavala. Dakle, to su zaista tragične stvari, to prosto ne može ni da se odreaguje nekada tako brzo, a to je ono kad govorimo o pojedincima i kada govorimo o svakom nas. Nas zbuni nekad kada, evo, čuli smo da je ovom velikom požaru prethodno se čuo veliki prasak. Pa sad mnogi kažu šta sve tu može da eksplodira ako nemamo u kući plinske boce. Da li može mikrotalasan da eksplodira? Da li ona može da izazove takvu vrstu? Da li može
Prosto, mnogi su govorili da čak i sami telefoni koji su na punjaču, koji ukoliko baterija nije dobra, da ona može da izazove prosto neki prasa koji može izazvati varnice i da može izazvati neki požar. Ne, sam baš da je od telefona. Da, jesi. Je li moguće od puteva? Znate li koliko može baterija ova da eksplodira? Mi smo imali slučajeva da, dobro, uslovno rečeno bih rekao eksplozija. Neispravnih, ajde da kažem. Koje, da. Čule su se u kineskom tržnom centru detonacije koje su najverovatnije poticale od plinskih boca koje su tamo bile smeštene u jedan od restorana brze hrane. Ali što se tiče punjača, kao što ste rekli, mi smo sasvim sigurno imali požare utvrđene da su krenuli od punjača. Od punjača za mogući. Ne znam, pre godinu i nešto dana, recimo, je izgorilo čitavo potkrovlje na Karaburmi zbog punjača. A u Novom Sadu smo imali veliki požar, na sreću, jedan i drugi bez žrtava. Evo vidimo te plinske boce koje su eksplodirao. Da, one su prosto toplote koje je bilo. Bez žrtava, a pazite, mi smo, pripadnici sektora za vanredne situacije, su u ovom periodu, od početka godine do sad, u svim intervencijama spasili 227 ljudi. Od toga samo iz požara 137 ljudi. Sada kada uporedite sa proteklom godinom, kada smo mi za isti period spasili 37 ljudi. Dakle, 100 više ljudi je spaseno, a imamo povećanje požara značajno u stambenim objektima. Ali hoću da vam kažem da zaista mi gledamo da dođemo u najskorijem roku. Nekad se radi o 2-3 minute kad naše jedinice prve stignu, ali ovo upravo što ste vi rekli, moraju prvo građani, mi svi sami sebe da čuvamo, da bi mogli da budemo sigurni da se... Da smo bar dali se od sebe da mi ne uzrokujemo. Apsolutna bezbednost od požara ne postoji i 1000, kao što ste rekli, uzroka, mogli bi sada da pričamo narednih sat vremena šta sve može da iznese, da izazove požar. Luka, moram da vas pitam samo, kada živimo u stambenoj zajednici, dakle sa komšijama u zgradama, i sada znamo da zgrada ima stare instalacije i to najčešće kažu pa imamo i na stara kući, šta to treba menjati i ostane na tome da nije baš sve do nas, nego to treba sada neko da se složi oko svega. I kad se renovira stan, prvo treba ustavati. Želim da vas pitam, da li u slučaju kada imamo stambene objekte i da kada jedan stan kaže ja želim da zamenim svoju instalaciju u svom stanu, nemoguće li tako raditi to u celoj zgradi samoinicijativno, da li to smanjuje mogućnost kuršlusa koji se može desiti u mom stanu i da li to znači da ukoliko dođe do neke havarije u zgradi, da uslovno rečeno neće biti izazvano u toj jedinici, u tom stanu. Dakle, da li to što ja zamenim, da li to doprinosi za sve ostale 100 stanova? Sad je to, znate šta, požar nekad zna da napravi veći problem u stanu iznad. I dim je u stvari ogroman broj ljudi, 99,9% strada u požaru od produkata sagorevanja. Imali smo slučaje gdje se čak i vatra ne primakne licu koje je stradalo. Kada govorimo o toj vrsti rekonstrukcije, najvažnije je da to izvede stručno lice. Ono što mi volimo jako da budemo sami svoji majstori, pa popravljamo i auta, i tranzistore, telefone, sve živo, e tako i kad, ne znam, iskaču osigurači, ajde sad malo da pojačamo, da mi ne bi baš iskakao, pa onda napravite problem gotovo sigurno izazivanje požara. Dakle, u svakom slučaju ja savjetujem ljudima šta god da rade, da to zaista prepuste stručnjacima i ako se ti sistemi održavaju na pravi način, onda je rizik na najmanjoj mogućoj meri. Isto tako, jedan od glavnih uzroka požara jesu nekvalitetni produžni kabeli, pa se na taj kabel onda uključi više, preoptereti se, gotovo sigurno će u jednom momentu doći do toga da se može razviti požar. Tako da, kada je su u pitanju to što ste vi rekli, svakako pustite stručna lica da to učine, koliko god imate povjerenja u vaše znanje, ja bih ipak preporučio da to rade ljudi koji znaju. Mi jesmo sada prošli period novogodišnjih praznika, ali nije na odmet možda pomenuti, bile su upravo, da ne kažem, jedna vrsta marketinga, edukacije, kako i na koji način jelke, sve i kićevina može izazvati požare upravo zbog onih lampica i svega. Kakvi smo bili ove godine što se toga tiče? Da li je bilo upravo takvih nezgoda vezano za to? Zaista je bilo prikazano vrlo realno šta može se dogodi za, ja ne znam, 15 sekundi kojom brzinom nastane zapravo veštačka jelka ukoliko se zapali sve. Dakle, tad su utičnice sve popunjene, ne postoji ni jedna slobodna jer svugde su ili negde
svećice, neki aparati, pogotovo kada govorimo, jel tako, o zimi za, i za grejanje. Da li smo tu nešto naučili i da li imamo neke rezultate? To vam je takođe, kao i ovaj prethodni primjer što sam dao, te svećice, vi sami znate, imate veoma jeftinih do nešto skupljih. Imate one koje ne mogu otprilike da izdrže, sigurno smo da smo svi imali iskustava kada vam svećice pregore otprilike za prvo paljenje. Tako da, veoma je riskantno uzimati, pogotovo ako neki uređaje, čak i ako hoćete da prođete jeftinije, to sigurno su nekvalitetni i mogu da izazovu požar, naravno da se... To je dovoljna sitna varnica, to ne treba da eksplodira ništa, to je dovoljno da... Da, tako otprilike ti ovi uređaje ne mogu da eksplodiraju, mi čujemo možda neki zvuk, ali u svakom slučaju ono što je činjenica jeste da je ovakav vid ukrasa uzrok određenog broja požara. Kao što sam rekao, mi smo u ovoj sezoni imali povećanje požara u odnosu na 2023. Ono je na nivou negde 2022. 2023. zaista je zabeležila manje požara, ali svesti vaši gledaoci malo da porazmisle o svemu ovo što smo mi razgovarali, povedu računa i siguran sam da ćemo smanjiti broj požara na najmanju moguću meru. Krećemo od najkrupnijih, a to je zaista kada govorimo o plinskim bocama, koje su zaista same po sebi već dovoljno opasne, jer znamo kakva reakcija može biti u slučaju dođe nepravilno korišćenje ili neispravnih instalacija. A opet s druge strane govorimo sada, nije mesto šali, ali to je nešto trauma svih, da li smo ostavili uključenu peglu. To je nekako ostalo usađeno svima nama da vodimo računa o tome samo kad smo izašli iz stana. Kakva je situacija? I tu je postojala neka statistika koliko je zapravo požara izazvano bilo upravo zbog toga što su ostale upaljena ringla ili upaljena pegla. Znači nešto što svakodnevno koristimo kada govorimo... Kažem, uopšte nije šala zato što je ogroman broj požara je upravo zato što je ostao ručak da se kuva, lice izašlo da obavi nešto pa zaboravilo, naravno dođe do paljenja i onda se izazove katastrofa. Naravno, naši pripadnici munjevito izlaze na sve prijave. Nekad, Bogu hvala, se desi da je samo došlo do zadimljenja, a nekad se desi i ozbiljan požar. Tako da je i to jedan od savjeta, nikako ne ostavljati uključene. Faktički, nijedan uređaj koji ne mora da bude uključen kada izlazimo, a kamoli na šporetu ostavljati ručak da se krčka. Jasno, niko to ne ostavlja i namjerno, nego to su zaista situacije. Ne znam da li ste vidjeli na društvenim mrežama, kažem, mnoge žene uzmu pa slikaju da budu sigurne kada su izašle, kada pomisle da li sam ostavila nešto upaljeno, jer zaista to je nešto čemu moramo voditi računa, ali prosto to su nekad situacije koje daleko od toga da su namjerne. Da vam kažem, mi smo imali slučaj da je žena ostavila ručak da se kuva, izašla je iz kuće, ostavila je malo dete, vrata su se zatvorila, nije mogla da se vrati nazad, krenuo je dim, naši pripadnici i mediji su o tome pričali, došli sa nekog drugog sprata, su ušli, spasili naravno dete i tragedija je izbjegnuta, moglo je da bude zaista katastrofalna posljedica. Dakle, ovaj naš razgovor služi kao i podsjetnik između ostalog da sve situacije koliko su do nas možemo preduprediti upravo o tome da razmišljamo, vodim računa ukoliko osjetimo, pretpostavljam, ja sada nagađam, a vi ćete mi samo potvrditi, kada primetimo da se nešto osjeća, mašina za sudove, pa osjetimo neki čudni miris, pa kažemo, ali radi, ne fali joj ništa, to nije dobro. Da se neprirodno greje kablovi, delovi uređaja također. To odmah reagovati, dakle, zvati nekoga koji je stručan za to i rešavati, jer nikada ne znamo kada to može da eskalira u neku zaista veliku tragediju. Upravo tako. Hvala vam, Luka, najlepše. Hvala vam u nadi da zaista, evo od jutra smo krenuli od toga kako je sve u suštini do nas i da svako od nas pomalo treba da doprinese. Naravno, za neke stvari ne možemo da znamo da li će negdje iskočiti osigurač, nešto kući, to već su više sila, ali tada da ne brinemo, da budemo pribrani koliko god je moguće u tim situacijama, pozvati ekipu koja će, stručnu ekipu koja će to prosto uraditi evakuaciju, a mi da ostanemo pri zdravoj pameti, da pokušamo najlogičnije, da je to jako teško kada je strah i kada je panika, tada nastaju najveće zapravo greške.